Dobar dan, moje ime je Milan Stanić i kao što sam obećao, ovo je video broj 3. Međutim, ovo je video broj 3 će biti malo drugačiji u odnosu na one video materijale koje ste navikli od mene da dobijate. Naime, ovde ću vam pokazati jednu super tehniku kako može da budu vam stvari malo bolje u životu, da ih gledate malo drugačijim očima. Pokazat ću vam kako možete da tu tehniku primenite, znači pokazat ću vam tačno korak po korak kako da je primenite, znači to će biti vežba ovog puta. I u trećem delu ću vas zamoliti za pomoć, a to je da dobijem vašu pomoć u širenju kompletne ove priče koje ćete sada čuti među drugim ljudima. I ono što je najlepše od svega, to ne uključuje bilo kakva plaćanja, a ukoliko ste baš raspoloženi, moj račun je otvoren 24 sata. Ok, hajde da počnemo. Današnja vežba, ja ću je nazvati POU, POU, znači priče o uspehu. Ja bih voleo da ovo zapamtite kao POU trening. Neka to bude deo jednog našeg rečnika koji jednostavno ćemo da koristimo u našoj zajednici. Znači, priče o uspehu. O čemu se radi? Naime ovako. Da bi se u ovoj našoj industriji, pogotovo znači u internet marketing industriji, ali i u bilo kojoj drugoj industriji u kojoj se nešto prodaje, generalno se ništa ne dešava, znači ni jedan biznis ne može stvarno da se dešava, da se odvija, ukoliko ne dođe do prodaje. E sada, da bi vam pokazao kompletan proces, ono o čemu želim da pričam, uradit ćemo takozvani reverzibilni inženjering. Ili ceo proces ćemo ići od krajnje tačke. Tako, da kao što smo rekli, da bi bilo šta moglo da funkcioniše ovde kod nas u biznisu, potrebno je da se desi neka prodaja. Ajmo sada da krenemo prvo od prodaje. Znači, imamo prodaju. Pre nego što odlučimo da nešto kupimo, ali tako, rekli smo idemo unazad, moramo da izvršimo neku akciju. Da, ovo baš nije nešto specijalno, da kažemo, revolucionarno, sve to znamo, ali okej, idemo dalje. Pre čovek, nego što donese neku akciju, što uradi neku akciju, logično je da treba da donese neku odluku. Znači, odluka, kad čovek donese odluku, toga onda vrši akciju da bi nešto kupio. Ali tako, i tada se dešava prodaje. Okej. Pre nego što donesemo bilo kakvu odluku, mi smo imali jedan proces razmišljanja, znači misli. Misli prethode odluci. Bar bi tako trebalo da bude. Ok, pre misli, verovali ili ne, puno toga utiče na to kakve misli imamo. E, što bi rekli, u tom grmu leži zec. Veoma je važno da znamo kakve podatke primamo u naš mozak. Ajde, to ću da nazovem unos podataka. Njega ću staviti u četvrtasto ovaj okvir, zato što je, verovali ili ne, ovo mnogo, mnogo, mnogo važno. A sad ću da vam dam primjer zašto je to tako. Recimo, mi dobijamo određene vrste informacija. Na osnovu tih informacija se formiraju neke naše određene misli. Na osnovu misli donosimo odluku, odluka prethodi akciji, na osnovu akcije mi nešto vršimo. Da li je to prodaja ili bilo koja druga aktivnost koja je prouzrokovana određenom akcijom. E sada, kakve će ove naše misli da budu, zavisi od unosa podataka. E, ajmo sada da vidimo gde mi te podatke najviše dobijamo. Ok, znači, s jedne strane ćemo videti odakle nam je unos podataka. Unos podataka ću nazvati, znači, UP, da bi jednostavno išli brže, a ti podaci nam daju i šalju nam određene poruke. Znači, određen unos podataka ima za cilj da nam pošalje neku poruku u naš mozak. Odakle mi dobijamo najveći broj podataka, najveći broj informacija? Vesti, TV, tabloidi, radio emisije, ok. E sada, ono što je važno, šta je to, o čemu najviše govore vesti?
mislim, uglavnom većina vesti nije pozitivna, ona je negativna. Znači, kada bi gledali samo vesti, osnovna informacija koju dobijamo jeste da je svet opasno mesto i da mi nismo sigurni. Poruka koju nam šalju vesti, TV, najveći deo jeste opasnost. Ok? Pratite šta radimo. Znači, opasnost. Najviše, znači, ko je koga ubio, šta se desilo, gde je bio zemljotres, gde je bio uragan, gde je bilo ovo, gde je bilo ono, gde je bila poplava i tako dalje. Znači, svet je opasan, je li tako, i mi nismo sigurni. Tabloidi ili ti žuta štampa, šta oni rade? Koje oni informacije šalju? Osnovna informacija u tim, u žutoj štampi jeste, ljudi su loši. Zašto? Zato što uglavnom tamo čitamo ko je koga prevario, ko se je napio, ko se drogira, ko se eventualno skida, ko je bio na lečenju što se tiče drogiranja, skidanja, da li je neko napravio sudar, ko je koga prebio, ko je prebio ženu i tako dalje. Znači, uglavnom, loše stvari. Osnovna poruka jeste, ljudi su loši. Radio, pogotovo ako slušate, recimo, neku političku emisiju. Znači, sve što se dešava, neki drugi su krivi. Neki drugi nešto ruše. Znači, oni, ajde da kažemo, oni vam ruše pa bilo šta. Znači, tamo su neki drugi krivi za rušenje. Znači, osnovna poruka koju dobijamo jesu opasnost, ljudi su loši, oni vam ruše, nije bitno šta. E sada, zamislite ovako. Većina ljudi, ukoliko prati svet oko sebe, a najlepše je da pratite decu, jer ona su, da kažemo, potpuno čista i ona potpuno reaguje onako kako u osnovnom obliku i tu možemo da izvučemo puno informacija. Naime, obratite recimo pažnju na klince koji, u zavisnosti od toga šta gledaju na televiziji, znači šta to ulazi u njihov mozak, koliko to ima uticaja na njihovo ponašanje. Pogotovo evo možete odmah da vidite razliku između toga šta gledaju devojčice, šta gledaju muškarci. Kako se ponašaju devojčice, kako se ponašaju dečaci. Ok, postoji biološka razlika, ali postoji i razlika u načinu razmišljanja, to jest u informacijama koje dobijaju. E sad zamislite sledeću situaciju, čisto da vidite koliko je važno koje informacije puštamo u naš najvažniji posed, a to je naš mozak. Zamislite da imamo petogodišnje dete i da imamo nekog koji sve ove poruke, svaki dan govori detetu po 5 minuta. Znači, dete je ispred i vi mu kažete: svet je opasan, ti ovde nisi siguran, ljudi su loši, oni vam ruše to i to. Zamislite, šta biste vi radili da neko to priča vašem detetu? Da svaki put mu kaže: ti si u opasnosti, ovaj svet nije siguran, ljudi su loši, oni vam ruše to i to. To što biste vi rekli tom čoveku, verovatno nije nešto, to sigurno je nešto što ja ne bih smeo sada da kažem. E sad vidite, postoje mnoge stvari koje mi ne bi dozvolili našoj deci da se dešavaju, a dozvoljavamo da se dešavaju nama. Jer mi u ovom slučaju puštamo kompletnim ovim medijima da nam daju svaki dan ovu vrstu informacija. E sada, ono što mi možemo da uradimo jeste da se izborimo protiv ovakvih stvari. E to je ova tehnika koju sam želeo da vam pokažem. Dakle, hajde da vidimo šta možemo da uradimo i kako da sprečimo da jednostavno ne slušamo više ovakve stvari. Kako to možemo mi da uradimo u ovom, da kažemo, veoma bučnom svetu. Ok, evo sad vidimo dalje. Sad ću da vam... opet ćemo da nacrtamo ovaj čuveni krst, da ga podelimo. Znači, evo, možemo papir, hoću plavo. Ovo su takođe, znači, priče o uspehu. To je, inače, treći deo
ovog videa. E sada, ono što možemo da uradimo jeste da sve okrenemo. Pa, da vidimo prvo poruke koje želimo. Znači, ovo će biti poruke. Ajde, poruka. A ovo je izvor informacije. Gde da nađemo? Gde da nađemo poruku koju želimo? Ok, ajde da kažemo, prva poruka koja je najpotrebnija svima nama, pogotovo u procesu bilo kog rada, učenja, rasta i tako dalje, a čovek, znači, radi, uči i razvija se ceo život, poruka najvažnija jeste ti to možeš. Ti to možeš da uradiš. Ti to možeš da postigneš. Znači, prva poruka je ti to možeš. Druga poruka koju želimo da uzmemo, da dobijamo u naš mozak, jeste da su ljudi dobri. Ljudi su dobri. E sad, ove informacije, nemojte da me uzimate 100% koje informacije želite da primite u vaš mozak. Ovo ja samo dajem primere, a vi ćete uzeti one informacije koje vi želite da budu deo vaše svakodnevnice. Ok, e sada, ono što bih ja volio, recimo, insistirao bih samo na ovoj trećoj, nekoj koju želim da napišem, jeste da je uspeh duplikatibilan. Uspeh je duplikatibilan. Mnogo teška reč. Ili, šta to znači? Ako je bilo ko postigo neki uspeh, možemo i mi ili bar da budemo blizu toga. Možda ne možemo da sviramo gitaru kao Jimi Hendrix. Al tako? Ali, ako dovoljno vežbamo, bit ćemo veoma blizu, ali ćemo u svakom slučaju biti bolji od ljudi iz kraja. Od drugara iz kraja, to je sigurno. U tom smislu je uspeh nešto što može da se duplicira. Znači, ako je jedna osoba, da li je to muškarac ili žena, nešto postigla, to mogu i ja. To je naš stav. E sad, ono što je veoma važno, da vidimo gde možemo da nađemo ove vrste informacija. Znači, mi sada svesno vodimo računa o tome kakva će vrsta informacija da ulazi u naš mozak. Ok, ti to možeš. E sad, znači ti to možeš. Gde to možemo da nađemo? Možemo da nađemo, recimo, na kasetama, webinarima, seminarima velikih govornika. Naprimjer, Tony Robbins. Tony Robbins i bilo koji drugi veliki govornici. Recimo, Brian Tracy. Bilo koje, recimo, Bodo Schäfer, Robert Kiyosaki i tako dalje. To su sve ljudi, znači stručnjaci iz različitih oblasti, koji nam šalju dobre informacije da budu sastavni deo, znači dobre informacije da primamo u naš mozak. Gde možemo da nađemo informaciju da su ljudi dobri? Ono što veoma mali broj ljudi radi, a to je da čita biografije uspešnih. Biografije uspešnih su super mesto gde ćete naći veliki izvor podataka da su ljudi dobri. Znači, čitajte biografije uspešnih. Isto tako, ljudi su dobri, možete da dobijete i te informacije možete da dobijete iz svog okruženja. Tu treba biti pažljiv. Pritom se tu misli na prijatelje s kojima se družite. Zato kažem, treba da vodite računa sa kim se družite. Iz razloga što je 5 ljudi koji su iz vašeg okruženja, sa kojima provodite najviše vremena, imaju najveći uticaj na vaš život. Najveći utisak na poruke koje dobijate. Zato vodite računa ko su vam prijatelji. Informacije da su ljudi dobri možete da nađete na web sajtovima. Na određenim web sajtovima. Internet marketing, znači deo u kome smo, zajednica u kojoj se mi nalazimo, je jedna super zajednica koja samo razmenjuje informacije da su ljudi dobri, kako da budete još bolji, kako da napredujete i tako dalje. Znači, naravno, postoji loše web sajtovi, vodite računa, nemojte da idete na te sajtove. Znači, web sajtovi koji govore o tome da su ljudi dobri. Da je uspeh duplikatibilan. Ovog puta sam uspeo. Znači, da je uspeh duplikatibilan, nam govore šta? Govore nam priče o uspehu. E, znači, priče o uspehu. Znači, čitajte priče o uspehu. Ako je negde neko nešto uspeo,
i objašnjavam vam kako. Pokušajte vi to da uradite. E, zato je važno da imamo ove priče o uspehu. Kao što sam rekao na početku ovog videa, u trećem delu videa ću da vas zamolim za malu pomoć. A to je da ukoliko imate neku dobru priču uspeha, onda popunite podatke ispod i napišite tu priču i pošaljite mi tu priču. Ukoliko znate nekog ko ima dobru priču o uspehu, pošaljite mu link koji se takođe nalazi ispod kako bi on video sve ovo i kako bi nam poslao tu priču uspeha. Zašto ovo želim da uradim? Zato što 4. jula je godišnjica mog bavljenja isključivo internet marketingom, znači u ovom delu o kome sada radimo, i želim tom prilikom da objavim i da besplatno dam svim ljudima kolekciju priča o uspehu, znači vaših priča o uspehu, kako bi jednostavno svi mi mogli lepim stvarima da hranimo naš mozak. Znači, da dobijaju ljudi dobre informacije, znači prave informacije, da mogu to da urade, da su dobri i da je uspeh duplikatibilan. Znači, da je uspeh duplikatibilan. Uspeo sam i ovog puta. E sada, kada to uradite, znači slobodno, pošaljite ljudima, ukoliko želite u tim pričama da izreklamirate svog mentora, sebe, svoj neki sajt, to je sa mnom sasvim u redu, ja ću sve to da objavim, znači sve ću da sakupim, da objavim i besplatno da dajem ljudima, kako bi oni jednostavno to primali u svoj mozak, one informacije koje trebaju. Između 5 i 10 najboljih koje ću ja da odlučim koje su, ja ću lično da intervjuišem te ljude, I te intervjue ću da snimim i da pošaljem takođe svim mojim čitaocima i bit će sastavni deo sajta Netmanija, koji je sada već izuzetno posećen sajt, što možete i da proverite. Ok. Nevezano toga, da li se odlučite da podržite ovu akciju ili ne, ja želim pre svega da vam se zahvalim na vremenu koje ste investirali i energiji koju ste odvojili da gledate ovaj video. Ja se nadam da ste uživali u gledanju ovog video materijala onoliko koliko sam ja uživao praveći ovaj materijal za vas. Kao što volim da kažem na kraju nekih od mojih videa, volite sebe, volite druge, radite na sebi kako bi mogli da pomognete sebi i drugima. Čuvajte se i vidimo se u nekim od sledećih videa.